U stvari se da, Petar meni udvarao i super je to super radio. Super da, mu je išlo. Super mu je išlo i bio je kao i uvek ovaj šmeker i to je tako i uradio. I ja sam se vrlo brzo ovaj, zaljubila u njega. Uh-huh. I u stvari sam se sve više zaljubljivala kada sam ga, što sam ga bolje upoznavala. Uh-huh. Jer jeste ovaj pravi muškarac i nekako svaki njegov novi postupak i sećam se to na drugom sastanku, onako kad je potrčao da zaustavi taksi, zove da ja idem kući, onda je taksi, ne znam, stao negde dole, on trči da ga zaustavi. Ja sam na gledanju rekao, jao, pravi muškarac. Tako neke sitnice koje nas žene umeju da oduševe i da, ovaj, da se zaljubimo u to. Sad sam baš htela da te pitam kako te osvojio. Jel se sećaš tog trenutka kad si rekla, to je taj čovek? Bio, da, pored toga što je, mislim, zgodan, lep, ajde to je ovaj, nekako uvek za, pogotovo kada ste s nekim u vezi i želite ovaj, i brak i porodicu, manje važno, ali je super, lepo je kad je muškarac i lep i zgodan. To je samo kao bonus da. Na sve ono što... Ali nekako sam odmah osetila to da je i on iz velike porodice i ti neki pogledi na život, stavovi, ovaj, vaspitanje, maniri, sad kao zvuči ovaj... banalno, ali je važno, a na kraju svega toga je prosto neka privlačnost i nešto što ne može da se opiše, to se ili desi ili ne. Tako da se dosta stvari poklopilo. Ti si bila baš mlada kad si ga upoznala. Koliko si imala godina? 21, 22. I vi ste ubrzo krenuli da živite zajedno? Pa ne odmah, ali par godina, godinu dana kasnije, dve. Jesi verovala da će to zapravo da bude tvoja ljubav za ceo život? Pa, osjećala sam tako, ali sad, mislim, to je sve nekako u trenutku živite, uživate i stvari se dešavaju negde redom kojim treba. I spontano možda. Spontano i da. Tako da je, tako i bilo. Eto, super smo se i slagali i uživali smo i sve je došlo prirodno nekako. A šta bi sad rekla, koliko je poverenje bitno kada je i muškarac i žena u javnom poslu? Kada su zajedno u javnom poslu, s obzirom da ste vi oboje glumci. Da, i uvek jeste to poverenje, ovaj, jedno od važnijih stvari i taj osjećaj neke slobode. Uh-huh. I, a to jeste osjećaj slobode i toga da i pustite nekoga koji je pored vas i on vas, a to jeste kreće od poverenja tog, da, ti, da vi nekome verujete da je sa vama. Evo te baš pitam zašto je specifično, vi ste oboje glumci. Da. I javne ličnosti. Prednost je to što radimo isti posao i onda nekako neke stvari ne moraju da se objašnjavaju, mm-hmm. pojašnjavaju. Znamo i on i ja kako to ide, imamo mnogo razumevanja. Ovaj, super je što i to vreme je nešto što je fleksibilno i nekada je teško uklopiti naše termine i zauzeća, mm-hmm. a nekada je baš ovaj, lako i imamo... na primjer, više zajedničkog vremena zbog te prirode posla i kako to ide. Ali sve je nekako jasno i možda zato i lakše, a s druge strane, da, treba ovaj poverenje i negde smo imali sreću da oboje radimo, da imamo neke karijere, svaku svoju uspešno i da nismo mnogo radili zajedno. Što isto nekad dobro, jer prosto nemate onda osjećaj da je stalno neko je tu, ovaj, da je sada pored kući svega, sad i na posao idemo zajedno, kad, već o tome kad kažu da se bave istim poslom, nismo zajedno u kancelariji, pa smo 24 ovaj, sata, nego ima svako i neko svoje vreme samo za sebe. Ali, eto, nekako to, i možda i baš to što se nismo time nikada ni opterećivali previše, ni kalkulisali s time, ni pravili neke posebne planove. Ti ćeš ovako, ja ovako, onda se nađemo tu pa idemo taktike kao kod kuće, ono, kako ćemo, šta i strategije. Nego se to sve dešavalo nekako prirodno, spontano. Pa i ovaj film u kom smo zajedno, naravno zahvaljujući Draganu i hvala mu, jer taj film će ostati Staši i Lazaru i ovaj, zauvek. A... I divno je što smo oboje i imamo nekako važne i velike uloge i Petar i ja. Ali i neke druge stvari je svako imao i predstave svoje i Petar radi na fakultetu, sada ima i tamo karijeru.
Ja sam isto radila razne neke stvari nevezano uopšte od toga da to bude zajedničko i to je sve interesantno, lepo ide spontano.